U nastavku Novog dana listamo današnju štampu. Sa nama je ovog jutra novinar Đorđe Vlajić. Dobro jutro, Đorđe. Hvala vam Dobro što jutro. Ste uz nas. Malo pre smo mogli da čujemo deo jučerašnje izjave dr. Darije Kisić-Tepavčević o spisku, odnosno pozivu lekara i apelu koji su oni uputili. Danas takođe ima upravo tu temu na naslovnoj strani. Više od 300 lekara koji traži od vlasti da se preispitaju podaci o koroni, poziva krizni štab da preuzme odgovornost za greške. Naslov tog teksta je lekari koji hoće da sačuvaju obraz i čast. Dosta pričamo od samog početka epidemije u Srbiji o tome gde je mesto struke, da li i od samih lekara čujemo sve što treba da čujemo i da li dovoljno čujemo o tome kako zapravo rade oni koji jesu u bolnicama i najizloženiji celoj ovoj krizi. Mislim da je izjava gospođe Kisić-Tepavčević unekoliko maliciozna, mada je u nekom pristojnoj oblendi, ali je dovedeno u pitanje ne samo namera, nego i, rekao bih tom izjavom, stručnost lekara da se bave uopšte pitanjima epidemiologije, ako sam dobro zapamtio. Gospođa Kisić-Tepavčević je pobrojala da nema u toj grupi lekara ni epidemiologa, ni infektologa, što bi trebalo da znači onda da ovi koji su potpisali taj apel nemaju pojma o tim stvarima, niti da mogu da o tome kvalifikovano govore. Deluje mi nekako odbranaški da tako kažem i mislim da u najmanju ruku, iako je nekoliko puta insistirala na tome da svako ima pravo da kaže, ali ovo više liči na neku stručnu raspravu i stručni apel. Nisu to potpisivali slučajni prolaznici na ulici ili na pijaci. Da. Evo, profesorka Gordana Radonjić-Lazović kaže osobe koje sede u kriznom štabu imaju veću odgovornost od ostalih. Još u februaru značajni stručni časopisi pisali su da se virus prenosi vazduhom i da se radi o visokoj kontagioznosti. To je trebalo da bude predočeno domaćoj javnosti još u martu. Svaku priču o trenutnom stanju u vezi sa epidemijom zapravo nekako vodimo ili završavamo upravo na tome šta javnost i na koji način saznaje i koliko upravo od toga zavisi da li će verovati preporukama koje možemo čuti svakodnevno. Pa reklo bi se prema reakcijama ljudi da je krizni štab, odnosno ono što se nazivalo strukom u dobroj meri, izgubio kredibilitet i poverenje javnosti, jer iz kriznog štaba smo čuli svakakve stvari i od članova kriznog štaba. Menjali su pristup, izjave, mogle se prepoznati neki politički nanosi na tim izjavama i postupanjima kriznog štaba, posebno kada je reč o onom periodu kada je proglašen pad korone i otvorena Srbija posle onih drastičnih mera. Da ne kažem da je izostalo prepoznavanje na početku eksperata za epidemiologiju i virusologiju, šta je u stvari stiglo u Srbiju, pa do toga da se recimo proglašava da su opasni ulični protesti od utakmica i tako dalje. Postoje stvari koje su dovele u pitanje poverenje ljudi u to što krizni štab radi, ali imamo taj jedan takav kakav je i možda ovaj apel lekara, mada sumnjam da će dati neki rezultat, neka vrsta prilike i upozorenja da se ozbiljnije ljudi u kriznom štabu vrate struci, a manu politike. Imamo evo sada i konkretno na istoj konferenciji za novinare drugu izjavu doktorke Kisić-Tepavčević koju prenosi Blic. Imamo i do 10 puta više zaraženih nego što je registrovano. Svako može da ima u sebi virus, a da to i ne zna. Literatura govori da imamo i do 10 puta zaraženih više nego što je registrovano. To je, kao što rekla doktorka Kisić juče na konferenciji za novinare. Kako sad to zvuči s obzirom da smo imali onako u jednom trenutku, pa opet kako ste vi rekli, odbranaško nastupanje u pogledu onih podataka koje je i BIRN izneo, da su to možda preuveličani podaci, da je pitanje da li im treba verovati. Sada imamo ovakvu procenu
koja svakako može pre svega da nas zabrine. To što je doktorka Kisić rekla o mogućno većem, 10 puta većem broju zaraženih je nešto što se moglo pročitati mesecima ranije u svetskoj štampi koja je prenosila mišljenja epidemiologa iz referentnih svetskih ustanova koji se bavili COVID-om. Tako da nije ništa novo, mogućno da je tako, ali te neke epizode i, kako bih rekao, promena stavova ili iznošenje podataka na kašicu sa tom, uz dodatak te famozne baze podataka u kojoj nemaju pristup ni svi članovi kriznog štaba, je samo dodatak na to da se dovede u pitanje poverenje ljudi koji čine krizni štab. Govori se paralelno i o tome na koji način će privreda preživiti, na koji način će funkcionisati uopšte taj sektor, pa tako evo i politika donosi priču, vest o dogovoru u Evropskoj uniji, koji je prema naslovu ovog teksta preduslov za oporavak naše zemlje, povećana predpristupna pomoć iz IPA fondova. Mnogo važnije je što će kompanije iz Evropske unije koje u Srbiji rade dobiti prostor za disanje, pa neće zaustaviti investicije. Jasno je zašto je ovaj dogovor bio izuzetno važna vest u Hrvatskoj, koja tačno zna i koji deo tih milijardi koje su odobrene i dogovorene će, kojim će moći da raspolaže, koliko je to za Srbiju direktno ili indirektno bitan događaj. Pre svega bitno je za Evropu koja je pokazala ozbiljnost u onome što je posledica, što su ekonomske i socijalne posledice COVID-a nevezane za samo oboljevanje i medicinske aspekte ove zaraze. S druge strane, mi se fokusiramo iz nekog razloga na to koliko je Hrvatska dobila novca ili će dobiti novca iz tog fonda od 750 milijardi evra. 750 milijardi evra će Evropa izdvojiti što kao nepovratnu pomoć, a što kao povoljne kredite državama da održe ekonomiju. Jasno je da ekonomija ne može da, privreda ne može da izdrži ovaj nalet posledica zaraze koronavirusom bez dodatne pomoći. Rumunija je dobila ozbiljan iznos, Mađarska takođe, Francuska do 40 milijardi. Znači, Evropa je odmerila prema sopstvenim mogućnostima koliko može da izdvoji da pomogne države koje su u ozbiljnoj krizi, Italija, Španija. Dakle, nešto će doći do Srbije kroz IPA fondove i to je recimo dobro uočila politika, fokusirajući se na ono što verovatno najviše zanima ljude u Srbiji, ali će morati i vlada da nađe način i da pronađe neke izvore sredstava da pomogne privredi i rekao bih na neki kvalitetni način nego do sada, da se mane tih helikopterskih operacija i predizbornog deljenja po 100 evra narodu, nego da obezbedi da ta pomoć firmama da zadrže zaposleno, da održe zaposlenost i proizvodnju, pre svega, bude efikasnija i tačnije, jer i tu postoji dosta informacija o tome da se i to zloupotrebljava u firmama i da ta pomoć ne stiže kako treba. To je ozbiljan test za vladu, efikasnosti, ozbiljnosti i predviđanja šta sve može da snađe ekonomiju Srbije u ovom vremenu koje dolazi pogotovo od jeseni. Evo, neki dan je govorio i kod nas, a danas i za Blic predsednik Privredne komore, kaže da prosto će drugačije izgledati te mere nego u onom prvom naletu. Neće biti linearne pomoći, nego će biti specifično određene za pojedine sektore, pre svega za one najugroženije u privredi. Jel to zvuči kao jedan efikasniji model? Pa od početka je prigovarano prvom paketu vladinih mera da je previše linearan i da neselektivno deli tu pomoć koja odlazi i tamo gde ne treba i koja neće proizvesti dobar rezultat. Naravno, državna statistika pokazuje što pokazuje, ali rekao bih da ozbiljnija analiza tih brojeva stanja srpske ekonomije nije baš ohrabrujuća.
Imamo paralelno sa time i konsultacije o sastavu nove vlade, koje su evo završene jučerašnjim sastankom predstavnika Srpske napredne stranke sa predsjednikom Vučićem. Danas primećuje Nebojša Stefanović izostao sa konsultacija kod predsjednika Vučića. Potpredsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević zatražio je od predsjednika mandat za sastav nove vlade. Da li je ovo sada informacija ili slika koja nam ukazuje na neke probleme u samoj Srpskoj naprednoj stranci? Neko je šaljivo primetio da je juče Vučić razgovarao sam sa sobom kada je primio delegaciju Srpske napredne stranke. On inače mesecima najavljuje ozbiljnu rekonstrukciju, dovođenje mladih ljudi, pa ćemo videti koliko je to samo jedna od izjava, odnosno nešto što treba da disciplinuje stranku iznutra i ljude koji su u vlasti, učini ih poslušnijima, a s druge strane koliko je stvarno iza toga želja da se dovedu neki mlađi, sposobniji i kvalifikovaniji ljudi od ovih koje sada imamo u vlasti. Bojim se da u suštini jedino interesantno pitanje o postizborne Srbije kada je reč o politici i formiranju vlade, da li će SPS preživeti kao koalicioni partner ili će otići u opoziciju. Vidjet ćemo, ostalo je, kako bih rekao, serija obaveznih likova i pirueta ključnog čoveka u Srbiji koji će politički uraditi onako kako on misli da je najbolje za njega i njegovu stranku. Kad pominjemo SPS, evo, novosti donose naslov. Vrh Srpske napredne stranke neće SPS u vladi. Protiv su Stefanović, Mihajlović, Đukanović, Malović, Glišić. Pa to je očekivano. Postoji taj neki otpor unutar SNS-a prema SPS-u i rekao bih da je sada prilika da on bude još više izražen. Ali, rekao, odluka će biti na vrhovnom sudu SNS-a, odnosno Aleksandru Vučiću. A s druge strane, to može da bude i nekakav signal i SPS-u da nije više onoliko poželjan partner kao što je bio. Vidjet ćemo, mislim, Ivica Dačić je ozbiljan pregovarač, uspeo da preživi neke mnogo teže situacije od ovih, tako da vidjet ćemo. Ali koliko je, s obzirom i na izborni rezultat i na evo sada ove klackalice koje imamo, odnosno te glasove iz Srpske napredne stranke protiv SPS-a, koliko je zapravo izvesna ta priča o SPS-u kao konstruktivnoj opoziciji? Pa vidjet ćemo da li SPS može da bude konstruktivna opozicija, jer ako ne uđe u vladu, onda će to biti ozbiljan potres unutar SPS-a i vidjet ćemo kako će ta stranka da preživi, ali u svakom slučaju SNS-u ne treba niko da formira vladu. Može to da uradi sama i da preozme potpunu odgovornost za stanje u državi i ono što se događa u vezi sa ovim najvažnijim pitanjima koja su povezana za spoljnu politiku, pregovore o Kosovu, odnos prema Evropi, odnos prema Rusiji i Kini. Vrlo je ozbiljna situacija u kojoj se Srbija nalazi. Potrebna bi joj bila, uz ovo što je udar korone na ekonomiju i sve ostalo, mudra i sposobna vlada da je provede kroz ove, ako smo im tako da kažem, sile i haribde koje su pred njom. Ima li Aleksandar Vučić upravo kao predsjednik stranke, mislite li da ima i skicu te nove vlade, odnosno ljude koji će je činiti, a da ona bude, kako ste rekli, sposobna? Ja mislim da su to dve stvari koje ne moraju da korespondiraju. Ja pretpostavljam da Vučić uglavnom zna ko će mu ući u vladu, a da li će ta vlada biti sposobna i odgovorna, to ćemo da vidimo. Jer u suštini Srbija je trenutno država u kojoj postoji samo fasada institucija i ono što bi trebalo da bude vlada, skupština, ministarstva, državni aparat, sve to u suštini podređeno volji Aleksandra Vučića i mehanizme za transmisiju njegove volje i njegovih odluka. Tako da nisam siguran da se te dve stvari
ovako na jedan mogu spajati, da vidimo prvo imena i da vidimo šta će ko da radi u toj vladi. Pomenuli ste pitanje Kosova, nastavljeni su pokrenuti posle 20 meseci ponovo pregovori. Ima pojedinih komentara da je Srbija potcenila kosovskog premijera Hotija kao pregovarača koji je ponovio suštinski onaj stav koji je svako iz Prištine do sada i donosio, a to je da se govori isključivo o načinu da se postigne sporazum o međusobnom priznanju. Ove nedelje i ta tehnička runda o pitanjima koja su početa prošle nedelje, ali evo i autorskog teksta akademika Dušana Teodorovića koji kaže, koji pod naslovom Davljenje Srbije kosovskim čvorom, on poziva političare, gospodo političari, žrtvujte svoje političke karijere zbog Kosova da ne biste žrtvovali Srbiju. I podsjeća na ono što je i predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti, dr. Kostić, rekao pre nekog vremena, to je da neko treba da izađe i da kaže ljudima da Kosovo de facto i de jure više nije u Srbiji. Pa, Kosovo je teško pitanje i ne bih u ovom momentu komentarisao tekst gospodina Teodorovića, ali ono što hoću da kažem je da ta priča o precenjivanju ili podcenjivanju sagovornika na prištinskoj strani je besmislena, jer Srbija ne pregovara tu samo sa predstavnicima vlasti na Kosovu, nego postoje ozbiljniji akteri i pregovarači u tom smislu. U tom razgovoru počeo od Evropske unije, Amerike, Rusija nije bez uticaja, tako da vidjet ćemo. Nije zgoreg što je dijalog ponovo pokrenut, ali to ne znači da ima mnogo razloga za nekakav neumereni optimizam da će se stvari brzo rešavati i da će neka od ključnih pitanja normalizacije, ako smem tako da kažem ili da zloupotrebim taj izraz koji se često koristi između Beograda i Prištine, Srbije, Kosova, da će to brzo završiti. Trajaće ovo još. To je i tema bila jedna tema okupljenih na protestima u Beogradu i drugim gradovima, ali evo priče takođe u danasu o protestima koji su se dešavali van Srbije. Predstavnici srpske dijaspore pričaju zbog čega su izašli na ulice više evropskih i svetskih gradova da protestuju protiv Aleksandra Vučića. Naslov teksta je "Hoću da želim da se vratim". Možda će onako delovati da je mali broj tih ljudi bio, jel tako, govorimo o skupovima od po nekoliko desetina ljudi, ali tu su, jel tako, i oni studenti koji su u Parizu dočekali Vučića kada je dolazio. Koliko su to simbolične pojave, koliko su i te poruke snažne? Pa ja tu vidim nekoliko stvari. Jedna ili prva je briga tih ljudi koji su otišli iz Srbije i taj snažan, kako bih rekao, osjećaj brige za zemlju iz koje su iz ovog ili onog razloga otišli. Drugo, Srbija je previše mala da bi privlačila veliku pažnju javnosti u drugim državama. I ovo je način da se javnosti tih država, tih zajednica skrene, tih društava skrene pažnje da u Srbiji stvari ne idu najbolje, da je to jedna hibridna država u kojoj su nerazvijene demokratije i demokratskih institucija i da prosto razumem to i kao neku vrstu apela za pomoć pojačanom pažnjom i eventualno insistiranjem na tome da ovdašnje vlasti povedu više računa o tome na što im liči država i unutrašnji život u državi. Koliko mislite da takvi protesti mogu zapravo da skrenu pažnju po Evropi i po svetu? Pitam vas to i u kontekstu obraćanja predstavnika dela opozicije, na primjer, evropskim institucijama i onom poruci koja je stigla upravo od Ande o tome da treba razmatrati i stanje u kom se Srbija nalazi sa tog nivoa. Da li uopšte, tako najšire da kažem, međunarodnu zajednicu zanima da se upliće u bilo kakvu korekciju političkih zbivanja u Srbiji? Prvo, ti protesti privuku pažnju onoliko koliko ih proprate mediji i koliko ljudi vide da se to događa. Nemam tačan uvid o to kako je to odjeknulo u medijima, u državama gde se ti protesti dogodili, tako da ne bih se usudio da to procenjujem. S druge strane, kada je reč o evroparlamentarcima,
oni mnogo pažljivije prate šta se događa u Srbiji i postoje različite grupacije. U ovom trenutku narodnjaci, naprednjaci ili kako je zove, kojima pripada SNS, podržavaju ovo što se ovde događa i mislim da je pretežan odnos međunarodne zajednice prema Srbiji neka vrsta žmurenja na jednu ili oba oka na ono što je unutra u Srbiji zbog stabilnosti regiona, tako, to neka prećutna ili manje više otvorena podrška takozvanim stabilokratijama. Bitno je da Srbija ne kvari mir u regionu i da polako radi na sopstvenoj transformaciji, doduše vidimo sad neka ozbiljna usporavanja u tom smislu i otvaranje nekih pitanja poput da li je realna i stvarna ta orijentacija vlasti ka evrointegracijama ili je to nešto što sada ostalo na deklarativnom nivou, a da se pri tome u stvarnosti ne događa ništa od onoga što se zove vladavina prava, medijske slobode, fer izbori i tako dalje. Da ne nabrajam, dugačka je lista poglavlja koja Srbija na tom putu još treba da otvori i ne samo da otvori, nego i da ispuni uslove koje ta poglavlja predviđaju, tako da nisam siguran da tu ima mnogo mesta za optimizam, ali kada je reč o evroparlamentarcima, mislim da oni vrlo pažljivo prate što se ovde događa. Postoji prosto i grupa parlamenta, Evropskog parlamenta koja se bavi Srbijom, tako i specijalni izvestila za Srbiju koji periodično obaveštava Evropski parlament. Tako da mnogi od tih stvari koje se tiču Srbije će konačno ipak prolaziti kroz Evropski parlament. Da povežemo pogled Evrope na Srbiju i formiranje vlade, govori se dosta o tome da je upravo mesto ministra za evrointegracije nešto, način da Aleksandar Vučić pošalje određenu vrstu poruke Evropi o opredeljenosti, čvrstoj opredeljenosti Srbije. Koliko mislite da će to i uspeti određenim kadrovskim rešenjem? Pa to može biti neki mali znak, ali prosto mislim da svi znaju da su ministri tehnički izvođači politike koju je osmislio Aleksandar Vučić, tako da mislim da neće preteran značaj imati to personalno rešenje, osim ako se ne pojavi neka osoba od visokog ličnog integriteta koja će ozbiljnije raditi na evrointegracijama i ispunjavanju tih uslova koji se zovu opšta demokratizacija Srbije. S tim što bih podsjetio da to ministarstvo nije presudno, jer mnoge druge stvari, odnosno mnoge stvari koje su vezane za evropske poslove Srbije se događaju u drugim sferama i drugim resorima vlade. Tako da ona je neka vrsta amalgama koji treba da poveže sve to. Vidjet ćemo. Đorđe, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili jutros za naš program. Hvala gledaocima na strpljenju. Novinar Đorđe Vlajić listuje sa nama ovoga jutra naslove dnevne štampe.